Ako volite jela na kašiku koje greju dušu i stomak, onda je ovaj krompir paprikaš sa piletinom i knedlama pravi izbor. Mekano meso, sočan krompir i knedle koje se tope u ustima. Jednostavno, savršeno. Najprej će nam trebati 2 glavice crnog luka koje ćemo nasackati na sitno. A ja ću ga prosto ovako samo usitniti malo i ubaciti u seckan. Sipajte malo ulja ili domaće masti. A kada se masnoća zagreje, dodajemo nasackani crni luk. I dinstamo ga par minuta. Ovde sam pripremila pola pileta i sada ću ga iseći. Meso pileće možete po izboru, a i količinu po izboru. Otprilike izmerila sam, ima nekih 890-900 grama. Nakon što smo luk dinstali nekoliko minuta, dodat ćemo meso. I dinstamo i to par minuta. Koliko ima potrebe, sipajte vrlo malo vode. Dinstat ćemo ovo još 2-3 minuta. Ovde sam pripremila 3 veća krompira i sada ću ih isackati na malo krupnije kockice. Nasackat ćemo malo šargarepe, ovde imam 4 manje, ali možete i 2 veće jednostavno. Sečem ih na kolutiće. Ukoliko volite, možete dodati malo celera i malo paškanata. Ne morate, ja ga nekad dodam, nekad ne, ali hajde, zašto da ne, mislim da će da bude lepši ukus. A i bit će pun povrća. Svi znamo koliko je bitno jesti što više povrća. Isackat ću na sitne kockice. Ovde sam pripremila jedan paradajz. Malo ću nožem preći ovako po njemu. Zatim ga uljuštiti. U principu ga ne morate ljuštiti, ali ako ne volite one ljuspice onako da osetite dok jedete paprikaš, onda uradite ovo. Uljušteni paradajz, zatim seckamo. Inače, ovo je letnja verzija paprikaša. Zimi kada pravim, ne dodajem paradajz. I uglavnom, ako imam papriku, dodam, ako ne, bude samo kao bukvalno krompir čorba s piletinom. Na kraju, bilo bi idealno da imate crvenu papriku, ali ja trenutno nemam. Ne mogu da idem sad u prodavnicu, pa ću da naseckam ovu. Eto, čisto da ima neka paprika, da taj ukus. I seckam na sitne kockice. Dodajemo zatim šargarepu, zeleni celer, promešamo. Dodamo krompir, papriku i paradajz. Promešamo i dinstamo još 2-3 minuta, a zatim ćemo da nalijemo vodu. Da sve ovo povrće pomalo pusti svoju tečnost. Sipat ćemo sada vodu. Sada ću jedan lovorov list. Malo suvog začina, neću preterivati, kasnije ću da začinim još po ukusu. Poklopit ću ovako i kuvati. Prošlo je sigurno 1,5 sata vremena.
ako ne možda i malo više, jer ne žurim sa ručkom, pa sam baš pustila da se dobro ukrčka. Proverit ću naravno da sve je skuvano fenomenalno. Umeđu vremenu ćemo napraviti hladnu zapršku, tako što ćemo u jednu činicu promešati 1 kašiku brašna, 1 kašiku slatke začinske paprike i malo vode. Dobro promešamo kako bi se razbile sve grudice. Ubacit ću zapršku i promešati. Malo mi je nezgodno ovako sa ove strane. Probajte i po potrebi posolite, dodajte biber, onako kako vi volite. U principu možete ostaviti tako, a možete da napravite i knedle. I zato ću umutiti 1 celo jaje. U jaje ću dodati 2 kašičice ulja, na vrh kašičice praška za pecivo i griz. Dodajemo otprilike 4 do 5 kašika. Promešamo u odnosu na to koje veličine jaje, to sve zavisi. Promešate i vidite još malo. Dodat ću još vrlo malo promešati i mislim da će ovo da bude odlično. Ili ugasite paprikaš, umočite kašiku, pa uzimajte knedle i spuštajte. Nekad ga pravim bez, ali kad sam baš raspoložena dodajem i njih. Povećate temperaturu i kuvajte još nekih 4 do 5 minuta. Nadam se da će vam se dopasti recept i da ćete uživati u ovom jednostavnom, klasičnom, ali ukusnom jelu i u ovoj letnjoj varijanti pilećeg paprikaša. Ukoliko vam se dopada, pišite mi i podelite ovaj recept sa svojim prijateljima. I naravno ne zaboravite da ostavite like.